U nastavku emisije Srbija online pričamo o sportskim temama. Najavili smo na početku da ćemo govoriti o aikidovu i čini mi se jako zanimljiva vest za sve one koji žele da im se deca bave sportom i da se bave na zdrav način sportom i da uz sport deca, čini mi se, steknu i neke važne životne pouke, odnosno da kroz sport uče kako i da odrastaju dobre ljude. Aikido je možda savršena disciplina za to. Neću reći da je reč o takmičenju, jer koliko je meni poznato u aikidovu ne postoje takmičenja, reč je o veštini. Besplatni časovi aikidoa tokom septembra u aikido klubu Bushido, zato smo u goste pozvali Vladimira Tošića. Vlado, dobrodošli kod nas u emisiju. Bolje vas našao, drago mi je što sam ovdje. Akcija koja je, ako se ja dobro sećam, i prošle godine bila prisutna, sada već može se reći tradicionalno kod vas, septembarska besplatna škola aikidoa. Tako je, mi malo poorganizujemo neke besplatne škole kako bi što veći broj ljudi upoznali sa time šta je aikido. Ljudi generalno znaju šta je aikido iz medija, sa društvenih mreža, postoje informacije su danas dostupne, ali je potpuno drugačije kada ti dođeš na trening i kada osjetiš kroz vežbanje, kroz kontakt sa ljudima šta je to aikido. Ja ne bih ljudima preporučio da se pre svega informišu preko društvenih mreža i preko medija o aikidovu, nego neka prvo dođu na trening, neka osjete šta je trening aikido, a onda sve što mogu, sve što nađu da pročitaju, da pogledaju aikidovu i da pronađu tu vezu. Obično ljudi kada gledaju nešto na TV-u ili na društvenim medijima ili čitaju, ne možeš ti da se poistovetiš sa time šta se tamo dešava. To se dešava tamo nekom drugom. Ali kad ti dođeš na trening, to se dešava tebi. I onda si ti taj učesnik. Kao recimo sportisti, recimo, ja pretpostavljam da vrhunski sportisti ne gledaju druge utakmice. Recimo, Novak Đoković čisto sumnjam da gleda teniske mečeve, osim iz profesionalnih razloga, da bi saznao kako njegov protivnik igra. Ali da gleda iz zadovoljstva, on to ne radi, siguran sam. Također i Jokić, ja mislim da on i ne voli košarku, ne volim da igra, a kamoli da gleda. On više konjičke sportove, onako i takmičenja. Eto, pomenuli smo dvoje ljudi koji se bave time. Šta mislite, da li oni sede nedeljom kući i gledaju utakmicu? Verovatno ne. Verovatno su na treningu. Sada, ovo je prilika za tebe da ti, vežbajući recimo aikido, koji nije tako zahtevan kao ti sportovi u kojima se pričalo, da i ti budeš onaj čovjek koji je dole na terenu. Nemoj da misliš nije to za tebe. Ovo je prilika, imaš nekih besplatnih mjesec dana sada u školi Bushido, da vežbaš aikido i da vidiš stvarno da li je to za tebe. Kad budeš probao, kad budeš vežbao, vidjet će da to upravo jeste za tebe, jer, kažem, za razliku od nekih drugih sportova, aikido nema takmičenja, kao što si ti rekao na početku našeg razgovora. Nema ograničenja u godinama, fizičkoj spremi, izgledu, kondiciji. Tako, kad dođeš na trening, ti ne moraš nikog da pobediš. Ti ne moraš nikakav rezultat da postigneš. U stvari, najveći izazov za tebe je da dođeš na taj trening. To je u stvari izazov. Da ti, ljudi, obično ja gledam, evo, mnogo godina se bavim time i vidim ljudi najteže da se naviknu da dolaze na trening. To je u stvari najteže. Ali ako ti dolaziš tamo i budeš tamo i provodiš vreme na tom treningu, ti ćeš jako brzo da shvatiš kako to funkcioniše i naučit ćeš to da radiš. Zato što si tamo, zato što dolaziš, zato što si redovan. To je u stvari najveći challenge. Da ti budeš redovan u tome. I sada, recimo, da, ima puno dece koji se bave aikidom. Ali sada sve više ima odraslih koji se bave aikidom. Znači ti ako recimo nisi uspeo da ostvariš neke svoje ciljeve u bavljenju sportom kada si bio mlađi, apsolutno nije kasno da počneš sa 20 godina, sa 30, sa 40, sa 50 godina, da sad počneš prvi put da se baviš aikidom. Kao što sam rekao, ne moraš da postižeš nikakve rezultate, osim toga da dođeš na trening. Kad dođeš na trening, jedan korak po korak, onda ćeš polako, jer ne jurimo se, ne trkamo se. Onoliko kako ti možeš, koliko ti možeš, toliko ćeš da vežbaš. Individualno svakom koliko odgovara, on takvom brzinom i napreduje. Važno je reći, aikido nije samo borilačka veština. Mnogo više od toga. Čitava jedna filozofija, čini mi se, tu postoji. Tačno tako. Aikido je borilačka veština koja dolazi iz Japana. Sa Dalekog istoka, gde je ta neka filozofija života veoma razvijena i zastupljena. Znači, gledajući njihovo ponašanje, kako se istočnjaci ponašaju, možeš vidjeti da drugačije žive nego mi. To sve se prožima kroz te borilačke veštine. Razni rituali, razni delovi treninga su sastavljeni tako ne samo za vežbanje tih fizičkih stvari, nego vežbanje uma i vežbanje duha. Da kažemo, to je nešto što i kod nas, da povežemo recimo sa pravoslavljem, kod nas postoji Otac, Sin i Sveti Duh.
Postoji postoji telo i postoji duh i kod svakog čoveka. Svaki čovjek je sastavljen iz ta 3 elementa. I to možemo naći u filozofiji, to možemo naći u religiji i to je ono što možemo mi da vidimo kod sebe. To u japanskim tim borilačkim veštinama je ono, da kažemo, personifikuje se u tim veštinama koje imaju taj duhovni, mentalni i taj fizički element. Jedno, drugo i treće ne može da postoji bez ovog prethodnog. Nadopunjuju se. Tako je. Tako da ja predlažem ljudima da uđu u svet aikidoa, obogatit će svoj život i nemoj da misliš da ti sad ako imaš 30-40 godina kasno, ne, sad je pravo vreme. Jer sad si zreo čovjeka kada imaš 30 godina i 40, ti sada znaš šta je ispravno. Ako ti misliš da je ispravno, da ne treniraš ništa, vidi, ti si u zabludi. Znači, ispravno je da se čovjek bavi nekom fizičkom aktivnošću. To ne moram ja da ti kažem, to može da ti kaže lekar. Uzmi nešto, treniraj bilo šta. Mislim, bit će mi drago ako počneš da vežbaš aikido. Mnogi ljudi će se tu pronaći. Upravo iz tih razloga što ne moraju da se nadmeću ni sa kim drugim. Ako ti sa 30, 40, 50 godina sada imaš i razumeš da je dobro za tebe da se baviš fizičkom aktivnošću, ustani, spremi se i dođi na aikido. Ako ti misliš ne mogu, nemam vremena, kasno je za mene, ti si u ozbiljnom problemu. Znači to je nešto što dakle nekav tretman, ako misliš da ne može. Ali ti znaš, valjda si racionalna osoba, moram da se pokrenem, moram da potrčim. I kad dođeš na trening, nemoj da odustaješ. Ako se tebi ne sviđa, ako ti se sviđa možda fudbal više, onda idi na fudbal. Mislim, ja ti savjetujem, nemoj da dolaziš nešto što ti se ne sviđa. Jasno. Ali ako si došao na trening, video si, dopada ti se, samo nastani, uporno dolaziš. Nema razloga da se ne dolazi. Dobit ćeš neke rezultate na kraju toga, sigurno. I ono što bih ja posebno naglasio kod aikidoa, pošto kod vas mogu doći i deca da uči aikido, čini mi se da je posebno važan za dete. Ne samo zbog toga što će se baviti sportom, što će se na jedan bezbedan i zdrav način razvijati, što rekao smo malo preskakati, trčati, razvijati svoju motoriku, telo. Dete će, čini mi se, zahvaljujući toj filozofiji aikidoa koji je mnogo više od obične borilačke veštine, zapravo naučiti kako se postaje dobar čovek. Makar je moj utisak tako iz dosadašnjih priča o aikidu. Da, evo, o tome smo do sada pričali, ali recimo kad govorimo o deci, deca, njihova, da kažemo, neka prevashodna aktivnost je odlazak u školu i sedenje na časovima i učenje tih predmeta koje uče u školi. Najčešće deca kada idu u školu sede na stolici u klupama, čitaju, pišu i to je neka najveći deo vremena u školi dok oni rade to. Kao i ljudi posle kada se zaposle. Ko se zaposle u nekom... Ali samo da se razumemo, nije prirodno stanje organizma da sedi na stolici po 6, 8, 10, 15 sati. Ljudski organizam je napravljen tako da trči, da skače, da preskače, da se valja, da se penje, da pliva. Znači, ljudski organizam je napravljen za neke druge funkcije. Ti kada staviš ljudski organizam na stolicu, da sedi tako puno, ti si kaznio ljudski organizam na taj način. Tebi je neophodno da se izvučeš iz školske klupe i da radiš prevrtanja, bacanja, da imaš kontakt fizički sa drugom decom, da imaš neke fizičke napore koji će da te vrati u onaj tvoj prirodni element. Znači da budeš ljudsko biće kako ga je, da kažemo, Bog ili priroda, kako ga je sastavio. Fizička aktivnost, kao što je recimo aikido, će ti pomoći tome. Za decu, osim toga što provode veliki broj sati u školi na časovima, danas imamo moderne tehnologije koje ih okupiraju dodatno, koje ih dodatno paralizuju. To mora da se prevaziđe. Najbolji način je to bavljanje sportom ili bavljanje borilačkim veštinama. Možda je, kažem, borilačkim veštinama nekima zanimljivije, jer ne zahteva toliku posvećenost i toliku fizičku aktivnost kao sportovi su veoma zahtevni. Da bi neko igrao fudbal u prvoj ligi ili da bi, ne znam, igrao košarku negde ili da bi igrao tenis, potrebni su sati i sati svakog dana vežbanja. Aikido vežbaš 3 puta nedeljno. Koliko traju vaši treninzi? Najčešće je oko sat vremena ili malo preko sat vremena. 3 puta nedeljno, nešto što je dovoljno da se održi neka osnovna fizička aktivnost. Aikido je takva disciplina da osim toga ti možeš i samostalno da vežbaš te vežbe i te tehnike koje sad nije ti potrebno, rekao sam, partner, protiv nikog se ne boriš, nego vežbaš tehnike s koje izučavaš svoju motoriku i neke svoje fizičke limite. Osim toga, mi imamo neke dodatne aktivnosti kao što su seminari, kampovi, radionice,
demonstracije, javni nastupi, koji takođe spadaju u neku vrstu te fizičke aktivnosti. Ti svaki put kad ideš imaš neku dodatnu fizičku aktivnost i najčešće te neke radionice, seminari, kampove koje imamo, radimo tokom vikenda. Tako da ti osim što recimo 3 puta nedeljno učestvuješ na onim redovnim treninzima, ti imaš još recimo sporadično, koliko je svoje mogućnosti, jednomesečno, jednonedeljno, par puta godišnje, da odeš na neke dodatne kampove, neke dodatne treninge, da se ti dodatno usavršavaš, da vežbaš sa nekim novim ljudima, ne samo sa ljudima iz svog kluba, nego da upoznaš neke nove ljude i od njih da učiš aikido i da vidiš gde si ti u tom radu. Što je dosta važno, imajući u vidu ne postoje takmičenja da je tako koncipirana ova veština. Hajde sad, rekao sam malo pre, i 30, i 40, i 50, praktično nikada nije kasno da se bavimo aikidom. A šta je reč, kako je sa ovim mladima? Kada je reč o deci, od koliko godina se mogu prijaviti kod vas? U principu, u zadnje vreme, evo kakvo je iskustvo kod mene u klubu, da sve ranije i ranije deca počinju sa treninzima. Neki, po meni, iz mog iskustva, neki rok kada dete može da počne da se bavi aikidom i da to razume je sa 6 godina neka optimalna mera. S tim što, recimo, kod nas u školi imamo i deca koji sa 4 godine počinju da se bavi aikidom i mogu da prate nastavu. To se njima to predstavi kroz neku igru i zabavu. Da kažemo, postoji nekakav program koji je prilagođen za taj neki dečji nivo, pošto kod nas u školi imamo odvojenu dečju grupu i imamo odvojenu grupu za odrasle. Tako da kada radimo dečje treninge, to su treninzi koji su prilagođeni deci. Ko je stariji, ko može da shvati, on prelazi u tu grupu za odrasle i onda može i naprednije tehnike da vežba. Tako da deca kada dođu uče se nekim osnovnim elementima. Kolut napred, kolut nazad, padu napred, padu nazad, gimnastika, kao što su, ne znam, što je sve najčešće zabavno deci. Jeste, znači deca to vole da rade bez da ih teraš. Ne možeš da im kažeš, ajde sad, oni čim dođu na trening, oni sami počnu da se prevrću, da rade zvezde, da rade padove, da rade one kotrljanja. Znači, već na početku treninga oni odrade onaj deo treninga koji je ovo još na kraju treninga, oni na početku odrade to sami, bez teranja. Tako da im je ono, ja mislim, to je prirodna aktivnost, deca to prepoznaju i vole to da rade. Treninzi su u prostorijama sportskog centra, odnosno škole Mika Antić. Da, škola Mika Antić i sportski centar u sklopu škole Mika Antić je u naselju Durlan, to je Knjaževačka 156 adresa, tamo postoji sala za borilačke veštine, postoji jedna sala koja je za sportske utakmice i za sportske treninge poznatija veća, ali postoji pored nje još jedna sala u kojoj se vežbaju borilačke veštine. Mi imamo utorkom i četvrtkom treninge, od 7 do 8 je trening za decu i od 8 do 9 je trening za odrasle. Nedeljom postoji još jedan dodatni trening za odrasle, pošto odraslima je potrebno možda malo više... Zbog posla, ako imaju obaveze, neki pa ne stignu na neki trening. Mogu da dođu, vikendom da vežbaju. Znači, odrasli generalno imaju i više aktivnosti. Imamo treninge na polju, imamo treninge, imamo te posete drugim klubovima, imamo putovanja na te seminari, te kampove. Tako da to je sve zajedno nije samo treniranje, dolazak na trening, nego celokupan jedan život možeš da uklopiš. I zainteresovani roditelji sa decom ili odrasli mogu doći u ovim terminima bilo kog dana da se prosto uvere, pogledaju možda malo treninge i na kraju probaju, prijave. Najbolje je tako, najbolje je da odmah dođu i da probaju trening. Znači, potrebno je da ponesu neku trenerku koju će vežbati. Za početak pretpostavljam da nemaju kimona, pošto mi u aikidou nosimo ona takozvana kimona u kojima vežbamo. Može jedna sportska trenerka, vežbamo bosi na tatami strunjačama, neka probaju koliko god hoće, znači imaju ceo mesec slow treninge. Na kraju neka odluče da li žele da nastave ili im se možda ne dopada, ali ja verujem da će im se dopasti jer to je nešto što je vrlo blisko ljudima, te borilačke veštine, mogućnost da se neko fizički sa nekim sukobi je ono što je prirodno, znaš ono, ti danas voziš auto, neko te iseče, tebi odmah dođe da iskočiš iz auta, da se pobiješ sa njim, znaš. I tako da taj neki instinkt borilački kod svakog čovjeka postoji, samo nemoj da ga kanališeš u nešto što je negativno, nešto što nije normalno, nego ga kanališeš nešto što je kreativno, nešto što je pozitivno. Kroz jedan trening borilački ti to možeš da uradiš. A ja pretpostavljam, ako ja dobro shvatam filozofiju aikidova, da u takvim nekim situacijama, kada je blizu nekog incidenta, eto recimo naveli ste primjer u saobraćaju, zahvaljujući treniranju aikido, u stvari ćemo mi ostati staloženiji, smireniji i pokušati da izbegnemo konflikt, jer smo i sigurniji u sebe da se možemo odbraniti, ali sa druge strane, zahvaljujući aikidu, naučili smo da nasilje nije uvek prvo rešenje. Tako je, znači ovo, kako si ti rekao, to je baš sve tako kako si ti rekao. Ja bih još dodao to da neko ko se bavi aikidom, ko se bavi dugo aikidom, je drugačija osoba od ove druge.
ti si po prirodi drugačiji i tvoje reakcije su drugačije od običnih ljudi. Obični ljudi imaju obične reakcije. Ljudi koji se bave aikidom su neobični ljudi. Njihove reakcije su neobične. Što znači da u jednoj takvoj situaciji si više puta bio u stresnim situacijama kada si na treningu. Jer naleteo si na udarac i neko te šutnuo i pao si nezgodno i zabolelo te i prošao si kroz nešto kroz šta običan čovjek ne prolazi. Ti kada prođeš sve to, stresne situacije koje ti se dešavaju u životu su ti za te neke, da kažemo, normalne situacije. Jer ti to kroz svoj trening ti prolaziš kroz to. Iskandujemo ih lakše, što bi rekao mladi. Kažem, teško je da dolaziš na trening i da vežbaš. Znaš šta je teže od toga? Da ne dolaziš na trening i da ne vežbaš. Sad, da budeš bez forme, da budeš nesposoban fizički, to je isto teško. Sad, biraj šta je tvoje teško. Da li ti je teško da budeš bez kondicije ili ti je teško da dolaziš na treninge? Teško je jedno i drugo. I sad izaberi. Pa dobro, ali verujem da je ipak i zabavno dolaziti na trening. Makar ono što sam ja uspeo. Ja mislim da iz ove moje priče, iz ovog mog entuzijazma dok ja vama pričam, vidite koliko je to u stvari dobro. Da je ovako, da ovo nešto bez veze, ja ne bih ovako sa ovakvim entuzijazmom i sa ovakvom željom pričao o tom treningu. Znači ja već 30 godina dolazim na trening. Ja sad ne znam, posle 30 godina ne bih mogao da ne dođem. Meni je bilo teško da ne treniram. Ja to kažem ljudima, izaberite svoje teško. Hvala puno Vlado na ovom gostovanju i želimo vam dosta novih kandidata, odnosno zaljubljenika u aikido u narednom periodu. Da, hvala puno i evo ja pozivam sve ljude da dođu na trening i da vežbamo, da počnemo da radimo aikido. Eto, mi smo se već dogovorili pre nego što je krenuo gostovanje. Ja se nadam da ćemo mi već u nedelju doći. Kolega, snimate Rija kod vas. Odlično, vidimo se. Vidimo se. Čuli ste svi utorkom i četvrtkom. Čuli ste već termine kada je za decu, kada za odrasle. Izvolite do aikido kluba Buši. Dakle, Mika Antić, škola, odnosno sportski centar u Knjaževačkoj ulici. Prošetajte se, probajte, potpuno je besplatno u toku septembra. Ne možete ništa izgubiti, a verujte mi, možete i tekako mnogo toga dobiti.